Ovo je jedna jako, jako zanimljiva ideja koje se sjetio ko? Pa logično Impe, ljudima. Šta Šone? A ti bro, pa ja se sjetio konju jedan. Kad si se ti sjetio, ovak te nabije mogu ugla. Da objasnim ljudima o čemu se radi, znači šta treba da uradimo. Ne, aj prvo vi lajkujte video. Ajmo prvo 25.000 lajkova pa ću da nastavim. Može? Halo, može. Ma halo. Šta je sad? Pa malo je 25.000 lajkova. Ako žele da vide sličan video kod tebe, nećemo vam reći o čemu se radi. Da im prvo objasni o čemu se ovdje radi. Znači, ovdje kao što vidite imamo potisne ploče. To ste mogli vidjeti na thumbnailu i u naslovu klipa. Znači, mi moramo da odaberemo potisnu ploču na koju ćemo da stanemo. Dvije su loše, jedna je dobra. A ovdje imamo ovo nešto da nas zbunjuješ, one. Joj, ovo će mi sad ne budemo jes čuo konjina. Ovdje, marš majmune jedan. Slušaj me ovako, hoćemo li, ovaj, ko će prvi da kreni? Hoćemo, ti ćeš prvi. Ajmo ovako, kamen, papir, makaze, može? Ajmo, može. Kamen, papir, makaze. Impe, sad. Šta je? Pa ne, nemamo mi ovdje. Pa svojom rukom, evo ja sam već odabro, tako da ti reci šta si odabro. Ajde, ja odabro onaj kamen. Kamen? A, ja te udaram, ja sam odabro ovaj šaku, kako se zove ono, ja te ovako. Pa šta si? Ma to je papir kretinu jedan. Papir, pa to! Pa nemoj lagaj, vješ, konju, ti igraš kamen, papir, makar se ne znam šta je šta. Pa šut, ljudi su vidjeli, ja sam pobjedio, ja idem. Ništa, ja onda biram ko će prvi. Ti ideš prvi, majmun, jedan, stan sekund, stan. Ljudi, ako niste kupili još najjaču, najbrutalniju džungla majicu, tu vam je, tako da link je u deskripciji. Tu naručite, možete platiti po uzećem. Aj, čao. E, sad, Šonjine, brato moja. Šonjino, brato moje. Šonjine, brato... Biraj i nećemo više pričat. Aj, šta ovdje viče? Moram da se odmaknem, ljudi moji, jer bi ja mogao da zaginem. Ovaj. Koji ćeš? A, nema šta piše. Ovaj. Pa eto, da bere ovaj što piše ovaj. Ja, nešto mi ovaj neprimamljiv, plava boja moja najdraža, znaš. Ali nekako kontam, znaš, s ove strane je prvi tako da nije dobar. Dobro. E onda kontam ovaj ovdje, ovaj ovo je crveno, znači to ne valja. Biraj slonu jedan, nemoj me nervirat. Aj! I? E jebi ga. Šta je bilo? Aaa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 
jedeš ti meni govno slonu onaj jedan, ajmo dalje. Dobro. Ja ne mogu da inače djeli. Ljudi moji, ovdje su ti komandni blokovi kako bi mogli vjerojatno da, kako bi mapa mogla da radi. Uglavnom, hajmo dalje, ja biram. Znači, imamo odaberi, imamo mrtav si i imamo poginućeš. Ajoj, pa onda... Ajde. Pa ne bi ja da biram ovaj što piše ovaj odaberi jer logično ne valja. Ti si odabrao onaj što piše ovaj, jel tako i nije valjalo? Pitalo sam na dva ovaj jebi ga, odmah sam znao. Evo ja ću ovaj. Ja, dobro. Eto sad ćeš da vidiš. E, ali nisam poginuo. Aj, super. Kako ti nis poginuo, ja poginuo? Nemam pojma, evo ovo ću da ostavim, a mi idemo dalje. Da vidimo šta će sad Šone da odabere. E, stani, brojimo konju jedan. Jedan. Ko više puta, aj da kažemo, odabere dobru stvar, on je šta pobjedio, tako da... Čekaj. 0-0 je. Impe. Pazi ovo, ovdje piše, mislim ovaj kaže, ne bih ti preporučio. Dobro. Onda viče ovaj, odabere ovaj. A onda ovaj kaže, fes! Šta je fes? Pa zna, pa jebu ga fes, pa ka... A joj, pa budali, slušaj. Ajde, da biraj. Ne piše ovdje fes, ja ne bi nikad stao tu. Dobro. Ali piše fes, ja ću... H, pu, ecpe, ovdje, na fes. O jebo te fes! Jel opet pa ja ne mogu vjerovat, vidimo se. Živ si, dobro, nema veze, super. Ali dalje je 0-0. Okej, okay, idemo dalje ljudi. Šta je ovo? Svi stajemo na ove loše, ali dobro, teže je potrefiti jer su dva loše, jedno je dobro. Nas ima milijon svi, da, obojica stajemo. Znači, luci ako stareš ovdje, ovaj luci, i ne. Ja ću da odaberem sad ovaj lucam ako stanemo ovdje, pa da vidimo. Hopa! Šone! Evo ti brata! Proškoljeno jedna. Znači dobro je, sad 1-0 za mene, jes! Napokon sam dobru stvar odabro, ljudi moji, nisam poginuo. E sad, polako konj, polako slušaj. Šta radiš? Skoncentriš se. Skoncentriši se. A vidi da ovo piše šta radiš, čekaj ja vidim. Opet nemoj. Opet vidi je. Ne. I šta radiš? Imbe, slušaj, koji je sad, na koji si sad stao bio? Na ovaj ovdje desni.
Da je na desni, joj, kakve su šanse da ovaj ne valja? Pa sad ne znam, ja bi preporučio možda ovaj opet nemoj. Ali neću ja ništa da pričam, ajde, do tebe, gdje ti god staneš. Oj, kontam, poginit ću opet. Pa, vjerovatno hoće, šta ja znam, 1-0 je za mene, tako da biraj. Dobar. Dobar, ali malo sutra dobar, pogodio te Envil konjino jedna. Envil, da te jebo Envil konju ona jedan. Znači, o čemu se radi, 1-0 je i dalje, Šone još nije potrefio dobru stvar, pa ja ne mogu da vjerujem. E, ali na kraju ćemo se vratiti, Šone, i vidjeti koje su tu ostale dobre stvari, šta misliš? Hoćmo. Dej, ajde konjino, nemoj me nervirati. Evo, budalo, sačka je da odaberem. Opalite like, ljudima, nemojte me nervirati. Konju, nemoj! Majmune, stani na ovaj. Budu tebi isto. Aaaa, loš odabir. Ajoj, ljudi. Ja, ovaj, a, loš odabir. Ja idio, sad će god mi piše, nemoj ja stani. E, da vidim sve, ne. Ovo što uposlaj. Dobro, ja ću da stanem onda na ovaj. Majmune, stani na ovaj, eto. Ajde, majmune. Ajde, ja, jesu napravljen za to. E, majmune, svaka ti čas. Znači, ne valja. A, znači, ja sam stao na ovaj gdje piše majmune, stani na ovaj i poginuo sam, tako lagano sam poginuo, ljudi moji. Ali dobro, ja vezi, ništa. Ooo, još dva su ostala. 1-0 je za mene, tako da Šone. Ako ti sad ne pogodiš dobru stvar, ti si gotov. Kontaš. Ako pogodiš, onda ja imam šansu da pobjedim. Kaže, aaa! Onda, bum. Onda, daj. Taj. Ništa, hajde Šone, biraj pa ćemo da vidimo šta će za odabereš, da li ćeš da izgubiš. Ja se troumim. Troumiš se? Pa ja nakonim su tato doma tri. Aha, vidi ja te poručujem. Psbum, ako piše psbum znači tu trebaš da staneš. A onda ovdje, aha, nešto mi tu, znaš. Ja. I, o! Uj, akacija bot. O, pa dobro je. Znači, mislim, ne valja za mene, 1-1 je, joj, ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, znači, dobro, nema veze, znači, stao sam na dobru stvar, okej, ja biram za kraj, pa ćemo da vidimo šta ću da odaberem, da li će biti neriješeno, ili će Impe pobijediti, ali, ako bude neriješeno, vi imate šansu da nam napišete dolu u komentar, da možda snimimo drugu epizodu ovoga, da vidimo ko će pobijediti, tako da na vama je, e sad, Šone, šta mi preporučuješ? Ovdje piše tu stani. Evo tu stani, ja tu stani. Nemoj i ma ne. Ma ne. Uf, gdje da stanem? Neću više da stanem na ovo gdje piše tu stani. Staću na... Nemoj. Mam konju na jednu. Envil! I meni Envil! Ja ne mogu da vjerujem, znači neriješeno ljudi moji. Dobro. Ništa, Šone, ajmo se vrat na početak pa da vidimo koje su tu ostale dobre stvari. Tako da dođi. Pa i loše i dobre, sad su bukvalno 50-50% šanse. Ali vidi ovo, Šone. O čemu se ovdje radi? Ovdje ima jedan kojeg ne možemo aktivirati, a ovaj možemo aktivirati. Tako da ja ću stati ovdje. Bam! Aj! Joj! Creeper. Dobro je, kad ne pogde ja zbog tebe. Ok, znači ovdje je dobra stvar bila na sredini. E sad! Heh, šta bi ti ovdje odabru, a? Ajde, požur, da vidimo. Znači, ovo je dobra stvar. Vidi, ovca je došla. Dođi ovamo, idemo dalje. Ajde, odaber sljedeću stvar. O ti, Bira, ne mogu ja 16 puta, Bira. A, dobio sam enchantovanu zlatnu jabu. E, pa eto, dobro. A šta je ovdje? Šta je ovdje? TNT, bežim. E, ovdje smo se izvukli, vidi ovu. Ja sam ovdje stao na ovu luci ako staneš ovdje i dobio sam dobru stvar. E sad, ovo ostalo vjerojatno loše stvarčice, tako da idemo dalje. Ne, opet nemoj, šta radiš? Uj, šta smo mi ovdje stao? Aaaa! Ovdje na šta radiš? E jebi, evo umru, šta ima, ko će mi, kakva je godina? A šta je ovo? O, Envil je ovdje, čekaj, a ovdje? Poslao sam heroj svijeta, to jest ovaj sela. Ej, dobro je. Znači, u sredini je dobra stvar. A da vidimo ovdje. Majmune, a ja sam ovdje biro, stao sam na majmune, stani na ovaj. Tako da, ajde, odaber ti pa ovdje. Ode ja onda na ovaj konju, nemoj. Ne daraj cvrd, jaaaj, što ja nisam stao na to. Aha, ovdje si ti dobio dobru stvar i ovdje sam ja dobio lošu stvar. Tako da, ajde, da vidimo koja je dobra. Bedrock sam dobro. Ovdje nismo vidjeli šta je loš, ješ. TNT.
Joj, dva TNT-a. Okej. Okej, skontali smo. Tako da, ljudi moji, kao što ste vidjeli, mnogo zanimljiv challenge, ajde da kažem. Jel tako, Šone? Bukvalno, ne znamo na šta ćemo da stanemo i sve je u sreći. Tako da, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ja vam kažem da opalite like na ovom videu i da se pretplatite na kanal. I obavezno pišite da li da snimimo drugu epizodu ovoga. Tako da, to je to, ljudi moji. Vidi. Ma dobro, dobro je, ništa. Dobro, nema veze. Uglavnom, ljudi moji, posjetite Šonetov kanal, pretplate se jer će na njegov kanal da izađe nešto slično. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i ćao.